može popraviti sa promene. I onda da zašto ne bi došao tu, tih 20%, koji ima više izbora. I sad imaš ono manjinu koja je tipa 1-2%, koja zaista može, znaš, da ono, ima značaj, značaj uspeh koji su napravili i, ono, i da su razvili svoj život, i socijalni život, i finansijski život, i da su razvili samopouzdanje, kvalitetnu energiju, seksualnost, sve živo, i da bukvalno svojom pojavom privlače većinu devojaka. To je već, ja kažem, ono, neki sledeći nivo. A ključna stvar je ući u 20% muškaraca koji može da ima, da kažem, mogućnost da ima 80%, da kažemo, ono, pristupa stvari. Mm-hmm. Nekad ljudima nije jasno kako to da muškarac ostane zarobljen u tih 80%. Evo, navešću jedan lični primer. Ja sam sa 19 godina položio vožnju, nisam sa 18, zato što me mrzelo bilo da posle testova idem na časove, pa sam bio jednom pao, pa sam to samo odlagao, sutra ću, i što sam više to odlagao, više mi se taložilo. Ovaj, i mnogo mi je teže bilo da se motivišem, isto tako i sa fakultetom. Da li je ovaj princip isti takav i sa muškarcima koji su u tih 80%? Često da. Zato što, ok, s jedne strane da, s druge strane, evo recimo ja kad radim s nekim, ja vidim čoveka, ok, da vidimo kakav je tvoj životni stil van toga. Ako čovek generalno je lenj ovako i nije motivisan, nije sredio druge stvari u životu, mnogo je manje vjerojatnoće će srediti i ovo, jer isti taj karakter prenosi i ovde. Međutim, kada imaš neko profesionalni sportista, recimo bio ili uspešan u poslu, ili već ima neke navike, znaš, on disciplinu, on isto tako će imati disciplinu da se bavi onim, samo što se nikad nije time bavio dovoljno. Naprimer, imaš ti sportiste kojima sam radio, koji su bili, da kažem, uspešni takmičari i osvajali državne medalje i tako dalje. I on je ceo svoj život posvetio sportu, nije toliko izlazio, nije se kretao dva treninga dnevno, sve ostalo, jednostavno je muška možda ekipa i tako dalje. Nije prosto dolazio devojaka u tom periodu. I nije samim tim u tom nekom periodu savladao neku tu neku veštinu. I kad imaš takvu neku osobu koja ima neku disciplinu, posvećenost i uspeh u nekim drugim oblastima života, ta osoba, kad mu daš, ok, aj krenu od početka, vidi, ovo ti sistem, ovo ti proces, moguće, samo, znaš, uzmemo veliki korak, podelimo na manje korake. Vidimo gde napredamo. I tako, malo po malo, kroz ceo sistem i kroz ceo proces dođemo do rezultata. Zato što ima disciplinu. Ovi drugi bi mogli to da naprave, ali moraju te neki isto karakterne osobine da razviju. Uh-huh. Ono što razni ljudi, žene i muškarci, zameraju ljudima poput tebe koji se bave ovim čime se ti baviš, smatraju da su ti, jeli, dating eksperti pretenciozni ljudi. Uh-huh. I da se ponašaju pretenciozno. I ovaj, da su puni sebe i tako dalje. Da li je to tačno? Da li su ti ljudi malo pre... često prenagljuju? Ko je tu pravu zapravo? Da li su oni pretenciozni ili nisu? Ili treba da budu pretenciozni? Šta se dešava? Ovaj, ima. Ima ljudi koji stvarno jesu. Ne mogu da kažem, mislim, da sam ja bio i ja sam bio. Da li ja nekad znam da budem. Znači, nećemo se lažemo, ali... Mm-hmm. Ali imaš ti zaista ljudi koji to radi totalno miran, lagan i zaista onako pitak način, koji je totalno onako lični razvoj, zdravi odnosi, zdrava komunikacija i sl. Da dosta ljudi zna da bude pretenciozno u datingu, zna. Da imaš ljude koji su, da kažem, malo više, da kažem, uzemljeniji i skromniji, i onako ljudsko biće, što bi se reklo, imaš.